Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo ovaj nesvojstveni integral koji, iako ima definisane konačne granice od 1 do 6, ima problem u ovoj podintegralnoj funkciji, jer kad mi imamo razlomak, ne smemo u razlomku dole da imamo imenilac da bude jednak nuli. Drugim rečima, ovo dole što nam se javlja koren iz x na kvadrat minus 1, morat će da bude različito od nule, to jest x na kvadrat minus 1 mora bude različito od nule, x na kvadrat će morati da bude različito ovo minus 1 kad prebacimo sa desne strane, to je 1, znači x mora bude različito od plus minus 1. Pre nego što rešimo ovaj nesvojstveni integral, rešavat ćemo neodređeni integral isti taj, znači imamo integral od x kroz koren iz x na kvadrat minus 1 dx. Ajmo da bacimo pogled šta nama ovde smeta. Nama ovde smeta ovaj razlomak i smeta nam ovaj koren. Ono što mi možemo da uradimo je da smislimo neku smenu da se ovo sve izgubi. Znači ja mogu umesto ovog x na kvadrat minus 1 da stavim neko slovo t. Pa sad kad diferenciramo, dakle izvod od, od x na kvadrat je 2x, izvod od minus 1 je 0, znači 2x dx bit će jednako dt. Ja ovde imam u ovom integralu x dx, pa mene zanima čemu je jednako x dx. Znači podelim ovo sa 2 i imat ću da je x dx jednako 1 polovina dt. Dobro. Znači sad to možemo da uradimo smenom. Umesto ovog, dakle x dx, pisat ćemo 1 polovina dt. Ajde, pisat ću ovako 1 polovina dt. A dole ćemo imati koren iz, umjesto pišemo x na kvadrat minus 1, pisat ćemo t. To je dalje jednako, ovu jednu polovinu možemo da izbacimo ispred zagrade, znači to će biti jedna polovina, integral od koren iz t, ovaj 1 kroz koren iz t možemo da napišemo kao t na minus 1 polovinu, pa dt. I sad to rešavamo, znači to će biti jednako jedna polovina puta, ovo je tablični integral, rešavamo po onoj formuli integral od x na alfa dx da je jednako x na alfa plus 1 kroz alfa plus 1 i plus neka konstanta c. Znači to će biti jednako jednoj polovini t na minus 1 polovinu plus 1 kroz minus 1 polovina plus 1 i plus neka konstanta c. To će dalje biti jednako 1 polovina puta t na 1 minus 1 polovinu, to je t na 1 polovinu. 1 minus 1 polovina, to je 1 polovina, i plus konstanta c. Možemo skratimo 1 polovinu, 1 polovinu, imamo da je vrednost tog integrala t na 1 polovinu plus c, a t na 1 polovinu je koren iz t, znači možemo napišemo da je vrednost tog neodređenog integrala koren iz t plus c. Ajmo da se vratimo našem ovom određenom integralu u granicama od 1 do 6 x kroz koren iz x na kvadrat minus 1 dx, treba da bude jednako, dakle, samo ovde nisam vratio smenu, ostalo mi je slovo t, a meni je integral po x, znači morat ću da vratim umjesto ovog t, ćemo pisati x na kvadrat minus 1, znači to će biti koren iz x na kvadrat minus 1 plus c. Znači mi rešavanjem ovoga dobijemo da je to jednako upravo ovome, znači bit će koren iz x na kvadrat minus 1, nećemo pisati ovu konstantu pošto imamo ovde granice, znači bit će koren iz x na kvadrat minus 1 u granicama od 1 do 6. To je dalje jednako, sad ponu Newton-Leibnicove formuli ovo menjamo, znači prvo ubacujemo gornju granicu, umjesto x pišemo 6, bit će 6 na kvadrat minus 1, pa minus, ubacujemo donju granicu 1 umjesto x, znači bit će 1 minus 1, odnosno ovo 1 na kvadrat minus 1, to je jednako korenu iz 6 na kvadrat je 36, minus 1 35, minus koren iz 1 na kvadrat je 1 i minus 1 jednako 0, znači to je jednako korenu iz 35, dakle dobijemo da je vrednost tog našeg nesvojstvenog integrala koren iz 35. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.